Čuj ti, repati, ostavi se ćorava posla. Ne pogani mi vatre i ognjišta sa tim svojim žabama. U zaočastu sediš da večeraš pored mene. A đavo ćuti, pa okreće one žabe kao da ništa nije čuo. Ni brige mu nije što mu čovek preti, a ovaj se nečem doseti, gurnu ljutu papriku u vatru, a ona ide im pravo na đavola. I izbeči đavo oči od ljutine pa kinu. Na zdravlje!